neke od vas su to tražile, a to je tema prohodavanje. Gospođa Kristina Radenković je upravo imala tu dalje gospođica. To ti misliš. Šalim se. Njena Tara je prohodala sad skoro, tako da može da sveže utiske podeli s vama. Sa 9 mjeseci. Da, prohodala je sa 9 mjeseci. Jako sam ponosna. Od onih sam mama koga god sretna Tara je prohodala. Jel da viš ljude? Da. Da, pa sve što mrazim, sve sam postala. Tako da ovdje... Ovaj to možemo da pričamo. Možemo da pričamo o tome. Mrzela sam to, vidi moj bebu. I sad sam isto takva. Ali neću ja mnogo da dužim. Tara se rodila velika. Tako da smo mi odmah prvih mjeseci videli da je ona... jaka. Mislim da to nema veze, verovatno, zato što je jaka, ne zato što je... Pa ne, upravo ću kažem, zato što vidjeli smo da je jaka. Ona je jaka, ona je pokušavala još sa 3,5 mjeseca da sedne. To ja ne mislim, nemojte pogrešno shvatiti, ne mislim da je Tara napredna, nego mislim da je Tara genetski povukla tu neku jačinu. Jer ja nisam bila kao Tara, ja sam bila ona prosječna beba, 3,400 na primjer, sam imala na rođenju i bila sam 50, a Tara se rodila s 54 i sa 4,300, tako da mislim da je negdje između mene i Nikole. I vidjeli smo odmah da je ona znači, ja... Znači Nikola je bio napredan. A Nikola, na primjer, nije prohodao. Nikola se rodio sa 5,5 kila i nije prohodao do 14-15 mjeseca. Ja sam čula tako primere, isto da budu velike bebe. Nijedno dete, pošto oni imaju dve sestre i svi su rođeni veliki, oni nisu prohodali. Ja sam lično prohodala sa 11, a Tara sa 9, stvarno ne znam na koga i zašto. I sad, vi znate da ja koristim, ili možda ne znate, ja koristim Dubak. I to bih preporučila. Ja sam rođena karlično, 36 sati me mama porađala i imala sam problema sa kukovima. 6 mjeseci nosila sam one kajševe, išla na vežbe i sve moje slike od 8. mjeseca su u dupku. Tako da sam ja, vodila sam se time. Pa ja sam svesna da postoje različiti trendovi, da jednog dana je dobro davati vodu, drugog ne. Jednog dana je dobro sedeti u dupku, drugog ne. Tako da, zato baš ovdje i potenciramo da vi kao majke treba same da odlučite, jer sve su to manje više trendovi. Svako dete je različito. Moja deca nisu bila u dupku. Mi imamo prostor, pa je bila u dupku i može da se kreće, a koliko sam ja čula od mog pedijatra, oni sad ponovo nisu za dubak jer navodno dubak nije siguran, ali ja ne mogu to da povjerujem, su sad novi dupci su sa širokom osnovom, nego problem je kao s dupkom što može da se prevrne na tepihu, što nije istina, moj nemam šanse da se prevrne, a prilično neki prosečan čikov. I kao deci je sve dostupno da dohvate, isto od te široke osnove ona teško šta može da dohvati iz dupka. A tu si ti da je paziš? Naravno, tu sam ja, ne pusti me sad da ide s dupkom gdje god. I ništa, ona je od 6. mjeseca u dupku, nje se to čim smo je stavili jako bilo svidjelo, ona je bila oduševljena, vrištala od sreće, mogla je konačno da se kreće gdje hoće i onda smo mi kao prvih par dana vodili računa da to ne bude više od 5-10 minuta, međutim to se posle 7 dana ono je bilo po 15 minuta, evo verujte mi, ja sam primjer, pa 30 minuta, mi smo između njeno prohodavanje i tog 6 mjeseci od kad sam je stavila dubok imali 2 kontrole, kukovi su sasvim u redu. Ona počela je da stoji u 8. mjesecu, ja sam jedan dan sam je stavila, ona je stajala stameno i ona pokušavala da šeta uz sto. Ja mislim da je to zbog dupka, ne vidim nijedan drugi... Ili zbog deteta. Pa verovatno ima i do toga da ona želi pune energije, a ima i toga da je u dupku stekla neku sigurnost da može da stoji. Sigurna sam u to. Jer kažem, ne mislim da je moja Tara novi Novak Đoković ni genije, nego samo mislim da je pomoću dupka ona shvatila... Ali je Novak Đoković. Da, je Novak Đoković. Sad svi roditelji kao, bit će Novak Đoković, ono od 3. od 3. godine posle... Ne, najbolje rečenica, omiljeni mi je, engleski priča bolje od mene. E, da, baš sam sinoć bila s drugaricom, sad malo ova digresija, kaže ona, evo moj kao sin, ide u neki privatni vrtić i tamo su sve, ono malo neki svi...
malo kao bogati. I onda dete posle školice, on ide ili na engleski, ili na francuski, ili na nemački, dva puta ne na engleski, dva puta ne, i kao neku mudroliju, znači ono kao prepamet. Zamislite da je to tri godine koje nema... Kad se igra. Nema deti, ja se sećam da sam mali... ja i moja deci, odnosno moja deta ide na ekstra aktivnosti, ali kao zaista vodim računa da ima vremena da se igra. Pa naravno, ja sam mami rekla sa 12 godina, ja ne mogu i na francuski, na engleski, na balet, ja neću na engleski. I ona rekla, dobro, ne moraš na balet, ali na engleski, na francuski moraš. Tako da... I to meni mama rekla, sam rekla neću na klavir, ona je rekla. Ne, ona me je za klavir rekla, dobro, ali kao na engleski moraš. Pa da, da, pa moraš. I danas je Marija poznata klavijaturistka. Pijanistkinja. Pa je klavirao neku bandu. Gde smo otišli? Gde otišli? Elem, Tara je prohodala, šeta sama, ne znam šta da vam kažem, sve je dostupno, penje se na sve živo, ali mi smo tu, ne sklanjamo novo poglavlje u našem životu, ne sklanjamo ništa, naravno ona sve hvata. Što je još bolje, ona je počela, kad je prohodala, počela i da puzi, pa kad se umori, ona nastavi da puzi, pre toga uopšte ne pozvala. To je radila i Rosa. A inače kažu bebe kao koje puze, bebe kao koje puze, onda one kao kasnije prohodavaju. Ništa nije istina, svako dete je za sebe. I ja sam samo zbog ovog prohodavanja i prestaću, pošto ti imaš dvoje, treće putu, a i neću više pričati o školi. Tako ću ja da dalim kada on treći bude prohodavan. Da je dubak, što se mene tiče, za moje dete, dubak je fantastičan. Stari, sada snije tu direktor. Direktor. Dakle, moja deca. Đura mi je prohodao, ali računamo prohodao to ne stao na noge i nesigurno hodao, nego prohodao nekoliko koraka da može sam, znači to računamo u prohodavanje. On je prohodao sa godinu dana. Mislim da je negde stao na noge sa 9 meseci i to u ogradici. Mi smo imali super ogradicu u kojoj se on igrao, imao je one kao hvataljke. I samo je odjednom kao, ostavila sam ga da se igra, i dolazim, a on se kao uhvati ovako, kao stoji. Tako da sa 9 meseci je stao na nogi, nije puzao i mislila sam prohodaće svakoga časa, ali eto, to se desilo tek sa godinu dana. Tek kad je napunio godinu dana, onda je prohodao. I sad neko kaže kao dečaci su više lenji, ja ne verujem u to. Lenji. Rosa mi je prohodala 17 meseci. Isto je negde sa 9 stala na noge, puzala je non stop, sve dirala po kući i onda je valjda shvatila da može bolje da dira što joj se sviđa, sve što joj se dopada ako hoda. Tako da je prohodala sa 11 meseci. Mislim da nema pravila, ne treba ni da se sekirate ako, ako vam deca nisu prohodala do godinu dana. Samo, mi smo od onih majki koje ne paze decu u smislu sad on mora da sedi ovde vezan. Naravno da vodite računa o sigurnosti svoje dece. Ja nikad nisam vezivala Taru. Ja sam kad se jednom prevrnula zajedno sa onom sedalicom, pa ja sam još sedalici vezala, ali mi nismo od onih roditelja, znate ono kad krene sa 4 meseca se diže u sedeći, oni onako prstom u čelo vraćaju. Nije još vreme, nije još vreme. Da, ja mislim da to nije, ja mislim da to, lično ja, mislim da to nije u redu, možda se neki medicinski radnici sa mnom ne bi složili, ali ja mislim da te treba pustiti da vidite, nit sam ja terala Taru da stoji, ona je isto počela da stoji u toj ogradici. Prosto sam videla da ona to, da ona može i da ona to želi. Ja mislim da treba ih pustiti da istražuju. Eto, to je ono što ja mislim. Čak prosto odem u park, tamo je ona mekana podloga, čini mi se, pošto je Rosa mlađa, ona je sve htjela da uradi što i Đurađi. Ja je pustim, opraćete ih posle. Mislim, deca moraju da vidi šta je trava, da vidi šta je zemlja. Ne mogu da vam opišem olakšanje sad kad kretala sam na posao i nosim sad jednu veliku torbu s cipelama, njenu torbu i svoju torbicu, vodim je kod babe. I krenem da je nosim i gledam ono kako ću sad sve ovdje ponesem do lifta, pa u garažu, pa jako, ona hoda, zaborala sam da hoda. I lepo je obučem. 20 minuta smo išli do garaže. Ali ona hodala, ja sam nosila torbe, mislim, baš sam preponosna, izvinite, mnogo sam emotivna. A ćeš sama da snimiš video? Neću. Ali to je tako novo, pa sam presrećena. Eto, to su naše iskustva, ja sam predložila Kristini ja da snimimo sad ovo prohodavanje, pošto je njoj baš sveže, kao što vidite. Ne, ovaj video, sad je razmišljam, sve vreme razmišljam zašto snimamo ovu temu, kad ništa ljudima nismo, nemamo što da posavetujemo,
prirodno, nego je ovaj video Marija smislila da se ja pohvalim. Hvala. Molim vas, hvalite Kris. Znam da ima mnogo vas koji su tako lepa, tako je dobro, molim vas. Ona je jako ljubomena, molim vas. Ali, Marija, ti, mi smo prosto različite. Ti si taj narodski tip i tebe više ljudi vole. A neko prepozna nešto kod mene, pa onda... Mislim, ne radimo mi ovo da vas... Da. Dakle, samo smo podelile naše iskustva, odnosno svoje iskustva, ona za Dubak, ja za Ogradicu, puštajte decu da istražuju, to bi bio neki naš savjet ovog videa, i ako imate nešto lepo da nam komentariš... E, a nismo cipelice pomenuli, cipelice. To je važno za krokodave. Dakle, ja Tari nisam kupila te krokodaveće, to su a neke posebne. Planiraš? Pa ona ima patike. Mislim... Vidi, nisu posebne. To su prosto cipelice koje imaju taj uložak, ali ti sada imaš mnogo proizvođača koji proizvode te cipele. Ja, na primjer, nikad nisam nosila Kiko, ne znam što. Ja nosim Naturino. I oni imaju lep, onaj uložak nije izdignut, lepe su kožne, mekane, moderne. Nije reklama, znači mi nosimo Naturino, a sad ima mama, na primjer, koja se kunu u Kiko i nosi samo Kiko. Ja ne znam, nego sad je zima, ona je prohodala, ja sam zaklala će prohodati na Božić, tad je prohodala i sad ona hoda već neke 3 nedelje, ne znam kada ćete vi gledati ovaj video, ali napolju je minus, januar, i nismo sad do tog nivoa došli da ona ide samo po ledu nekim čizmama, tako da ona ne šeta napolju. Ali, mislim, šeta ovako, a kad idemo ono do garaža u auto i to, ima neke kao roze patike koje smo joj kupili, tate i ja, i nemaju nikakav uložak, tako da ne znam, ako budu imala ravne tabane, onda će na oklagi... Ja sam nosila Đuri te neke najobičnije patike, a Rosi smo uzeli te Naturino sa uloškom koje deluju kao sportske patike. Ma vi najbolje znate svoje, najbolje znate svoje dete, pa ja vidjet ćete sami, ja mislim da je bebama normalno da je ravan taban. Ravan taban do 2 godine, mi smo mislili kao Đura oko godinu dana tako hodao ravno i mi kao jao, i negde smo ga sa godinu i po dana odveli kod fizijatra da mi on pogledao stopala i rekao, ali kao to je normalno, nego mi kao. Tako da, pohvalili smo Dubak, što se mene tiče, Ogradicu naravno koje mogu da vežbe, oni znate imaju one hvataljke. I pazite na šporet kad počnu da puzi, pošto se za čas pridignu da uključe malo. Da, ili ako imate mačku, pazite mačke i WC. Strašno. Ćao!